Ne dozvolite da vam korov otme prinos. Kompletno rešenje za suzbijanje svih širokolisnih korova u kukuruzu. Efikasno i sigurno. Kalisto, Syngenta. NS sorte strnih žita su visoko prinosne, kvalitetne i prilagodljive. Simonida, NS40S, Rapsodija, Zvezdana, Pobeda, Renesansa, Nonius, Novosadski P25, Odisej. NS sorte obezbeđuju maksimalnu dobit. Uz 75 godina iskustva i znanja imamo rešenje za sve uslove proizvodnje. NS semena za sva vremena. Najsnažniji herbicid za suzbijanje širokolisnih korova u kukuruzu sa najbržim i najdužim delovanjem. Potpuno siguran za usev u svim fazama razvoja i vremenskim uslovima. Kalaris. Brže, snažnije, duže. Syngenta. Germes. Hibrid za sve uslove proizvodnje. Za visoke prinose. Hibrid za vrednost više. Germes, KVS, semenski specijalisti. Čim se steknu uslovi, odnosno njive prosuše posle dugotrajnih i obilnih kiša, ratari će morati da se pozabave zaštitom useva kukuruza od konkurencije korova. Kako će do tada kukuruz biti stariji od petog pera, tek retki herbicidi će biti pravo rešenje za taj problem. Jedan među njima, Kalisto, za mnoge ratare je legendaran, baš zbog toga što u takvim uslovima obezbeđuje čist usev. Prednosti Kalista su to što ne moramo da vodimo računa na veličinu kukuruza, znači može da se prska i kada se zakasni, kada su veće parcele gde ne može da se stigne, gde su loši uslovi kada su padavine i onda kad dođemo na njivu kukuruz već ima 80 listova, tada Kalisto reši sve probleme u jednom prohodu. Kalisto je selektivni preparat, deluje na širokolisne korove i na seme novo izniklih biljaka. Može se koristiti u fazi sve dokle mehanizacija može ići po njivi, da ne lomi kukuruz. Ja sam ga koristio u fazi porasta kukuruza od 4 lista, što sam smatrao da je daleko bolje u toj ranijoj fazi ga koristiti, da on deluje i na seme korova koje je u zemljištu, pošto deluje kao i zemljišni herbicid. Samo Kalisto. Njiva je čista, znači nema, to je zagarantovano da će njiva da očisti, Kalisto njivu od korova. Znači može, zaštita od korova se rešava u jednom prohodu, znači 5. i 6. list kad je dali Kalisto ili Kalaris Pro, rešavate sve u jednom prohodu. Zaštita od korova nije komplikovana, sve je to mnogo uprošćeno nego što je bilo ranijih godina. Idemo zaštitu Kalisto Syngentin preparat koji se pokazao jako dobro i znači jednim prohodom prskalice to odradimo, smanjujemo gorivo i vreme i tako da dolazimo do željnog rezultata. Vreme primene je od 3. do 5. lista kukuruza, iako proizvođači su navikli da koriste preparat Kalisto i mnogo kasnije, znači dogod mogu da uđu u kukuruz. To je naravno njegova velika prednost zato što proizvođači imaju jednu komociju, naročito veći proizvođači koji ne mogu da istretiraju kukuruz u jednom danu. Znači, za tu namenu je preparat Kalisto odlično rešenje i ono što njega izdvaja na neke, u odnosu na neke druge preparate, njegova selektivnost. Znači, selektivnost znači da biljka što lakše prebrodi taj herbicidni tretman. Ono što je bitno istaći je to da preparat Kalisto ima odlično rezidualno delovanje, odnosno delovanje preko zemljišta. I s tim u vezi, znači, naša parcela će posle preparata Kalisto biti čista sigurno u narednih mesec dana. Kišom dugo sputani da tek iznikli kukuruz zaštite od mora nabujalog korova, ratari će ovog proleća morati da posegnu za produktima poslednje generacije herbicida, preparatima koji njive mogu da očiste od širokog spektra korova, čak i kada biljke kukuruza uveliko prerastu peti list. U kukuruzu sam radio Kalaris Pro
u kombinaciji sa nikosulfronom, znači preparatima za divlji sirak i more. Radio sam u fazi 6-8 listova kukuruza, a šta je jako bitno? Sa tom kombinacijom pokriva se veoma širok spektar korova. Šta je meni bitno? Bitno da deluje ta kombinacija na palamidu, čičak, odnosno ksancijum, divlji sirak, muvar, veliki, mali, bukvalno kompletan spektar korova. I što je jako bitno, u jednom prohodu odradi se kompletan posao zaštite bilja u kukuruzu. Standardno koristim Syngentin Callisto, koji se pokazao jako dobar kao herbicid, a ove godine sam koristio Calaris, prvi put sam njega koristio i koji mi se jako dopao. U dosta podmakloj fazi kukuruza, kukuruze već imaju negde 7-8 listova, pošto mi je to zemlja u arendu koju sam uzeo, malo je bila zakorovljena. I onda sam se posavetovao sa stručnjakom i kada sam otišao kroz jedno 5-6 dan da vidim, jako sam bio iznenađen, zadovoljan kako je to dobro bilo i kako je to efikasno delovalo na te korove. Ja sam to vidio da je to jako dobro i do godine neću dopustiti da mi se to desi, nego ću preventivno delovati sa tim herbicidom. I mi smo mislili da posle Callista neće biti bolji preparat, međutim desilo se da smo dobili mnogo bolji preparat. Radili smo i kontrolu pored njega dva preparata. Ono što mogu da kažem da je Calaris sve korove znači uništio. Imali smo problem na jednoj parceli gde smo radili sa nekim drugim preparatom i gde je prošao suncokret, što je bio veoma veliki problem, jer je kukuruz već bio 6. i 7. list i onda smo odradili to sve sa Calarisom. Čim smo odradili sa Calarisom, videlo se poboljšanje, tako da je njiva ostala potpuno crna. Znači, suncokret je za nekih 10 do 14 dana uopšte ga nije bilo na njivi. I mogu da kažem da smo veoma zadovoljni sa Calarisom. Mi smo doneli odluku, brat moj i ja, da ćemo naredne godine raditi kukuruz kompletno, znači sa Calarisom sve. Ne dozvolite da vam korov otme prinos. Kompletno rešenje za suzbijanje svih širokolisnih korova u kukuruzu. Efikasno i sigurno. Callisto Syngenta. NS sorte strnih žita su visoko prinosne, kvalitetne i prilagodljive. Simonida, NS 40S, Rapsodija, Zvezdana, Pobeda, Renesansa, Nonius, Novosadski 525, Odisej. NS sorte obezbeđuju maksimalnu dobit. Uz 75 godina iskustva i znanja imamo rešenje za sve uslove proizvodnje. NS semena za sva vremena. Najsnažniji herbicid za suzbijanje širokolisnih korova u kukuruzu sa najbržim i najdužim delovanjem. Potpuno siguran za usev u svim fazama razvoja i vremenskim uslovima. Calaris. Brže, snažnije, duže. Syngenta. Kermes, hibrid za sve uslove proizvodnje. Za visoke prinose. Hibrid za vrednost više. Kermes, KVS, semenski specijalisti.